Dobrodošli u novu epizodu u novoj godini 2024. Ovo je prva epizoda 2024. I pričat ćemo o filmu iz 2023. koji je izašao novembra, decembra na Netflix. U pitanju je film Leave the World Behind. Ovo je recenzija istoimenog filma i ako ne želite da vam kvarim užitak, ja vam preporučujem da zaustavite ovu epizodu, odgledajte film na Netflixu ili bilo gde već, na nekim našim sajtovima, Leave the World Behind, ostaviti svet iza sebe. U filmu glumi Julia Roberts, Ethan Hawke, Kevin Bacon, Mahershala Ali. Šta hoćete više? Jako dobra grupa glumaca, Oskarovaca, tako da samim tim preporučujem da jednostavno uživate u filmu i onda dođite ovamo i da mi u komentaru jednostavno napišite šta vam se svidelo, a šta nije u tom filmu i da li se slažete sa mojom recenzijom. Pa hajde da počnemo. Filmadžija. Puh! Dobrodošli u novu epizodu, kao što sam već rekao. Sretna nova svima, sve najbolje vam želim. Pričamo o filmu koji nije dobio dovoljno pažnje u 2023. Nekako, ja smatram da se Netflix nije dovoljno potrudio da reklamira ovaj film. Verovatno Netflix misli da ni ne mora da se trudi da reklamira filmove, jer svi gledaju Netflix, ali ja smatram da bi trebali neke posebne filmove kao što je ovaj da izreklamiraju. Znači, ovakva postava, Ethan Hawke, Julia Roberts, Kevin Bacon, Mahershala Ali, to su glumci prva klasa, tako da preporučujem u svakom slučaju da odgledate ovaj film, jer radi se o apokalipsi, jednostavno o nekom mogućem o mogućem dolasku apokalipse i o mogućem jednostavno begu od apokalipse. Možete svašta da naučite iz ovog filma. Ethan Hawke and Julia Roberts, muž i žena. U filmu su takođe dvoje dece, znači jedna manja devojčica, ima oko 8 do 10 godina i tinejdžer, njen brat, oni glume decu, Julia Roberts i Ethan Hawke. Ljudi žive u Njujorku i pokušavaju da razbiju tu neku bračnu idilu i dosadu i svakodnevni stres koji imaju tako što će iznajmiti kuću u prirodi van New York City-a i jednostavno početi tamo malo da se upuštaju u prirodi, da uživaju čarima prirode, tako da oni to i rade, pakuju se, odlaze i ulazimo u tu kuću koja je stvarno prelepa, izgleda izvrsno. Priroda je svuda oko njih, jeleni šetaju slobodno, tu je i plaža, oni idu na kupanje, gde se, znači sve te scene vuče nekako loša konekcija preko mobilnih telefona, loš internet, radio stanice ne rade kako bi trebale da rade, sve nekako izobličeno i polako ulazimo u tu neku dramu, polako ulazimo u taj neki, kako da kažem to, osjećamo da nas nešto očekuje dok gledamo taj film. I sve više film izvlači iz nas želju da saznamo o čemu se radi. Međutim, mi to ne znamo sve do samog kraja filma. Kao što sam i rekao, odlaze na plažu i tamo ugledaju brod koji se nasuka na tu plažu gde su oni. Bilo je veoma strašno. To je bio jedan teretni brod koji prenosi naftu. Kompjuter nije mogao dobro da izračuna rutu ili ti putanju, te je nasukao brod. Zašto li se to dešava? U čemu je stvar? Vraćaju se kući, pokušavaju da se opuste. Oni prenoće u toj iznajmljenoj kući u prirodi, kako bi u toku noći njima lupao na vrata upravo čovek koji im je iznajmio tu kuću, Mahershala Ali sa njegovom ćerkom, da, tako je. Oni naravno ne veruju to jest Julia Roberts ne veruje jer je previše uplašena, crnci usred noći, iako vozi jedan brutalan Mercedes, ne mora da znači da ta kuća pripada njemu, mnogo je uplašena. Tu igra dosta rasizam ulogu, hteli su da nam pokažu da čak i ti ljudi koji pričaju istim jezikom i koji bi trebali da se drže
zajedno od samog početka pa do samog kraja neće biti jedni sa drugima, neće biti zajedno, neće biti ti koji čuvaju jedno drugom leđa, jel? Što je jako strašno u današnjici, to je živa istina. I to mi se sviđa što film pokazuje tačno sve ono što mi jesmo i govori nam kakvi bi trebali da budemo. Sledeće što želim da kažem jeste da su svi stvarno bili u svojoj ulozi, znači, perfektni. Velika drama i jednostavno velika misterija o čemu se radi. Komunikacija je kroz jednu noć, znači, pala na dno. Ne postoji, znači, telefon koji može da radi, ne postoji čak ni satelitski telefon koji može da radi. To kasnije vidimo kada Mahershala Ali odlazi sledeći dan u kuću kod komšije i pokušava da nađe komšiju, međutim kuća je u haosu, gde on pronalazi satelitski telefon koji pokušava da aktivira kako bi pozvao svoju ženu koja je negde tamo u Maroku, jel? I trebala bi da se vrati avionom nazad kući, ali nije moguće, zato što satelitski telefon ne radi, što znači da su sateliti uništeni. Američki sateliti više ne rade. Ok, odlazi na plažu, pronalazi mnogo mrtvih ljudi na plaži. Zašto? Zato što avioni padaju sa neba. Da, dobro ste čuli, avioni padaju sa neba, ljudi su svuda, eksplozija, svašta nešto, jako brutalna scena u kojoj je Mahershala Ali bio, dok je bežao od pada aviona. Stvarno je dobro urađeno to, mnogo mi se sviđa, nisu to vidio ni u jednom filmu do sada. I dalje ne znaju o čemu se radi. Znači, ljudi, ja sam mnogo navijao za vanzemaljce. Stvarno sam navijao da bude vanzemaljci u pitanju. Međutim, Ethan Hawke dobije kasnije jednu ideju da bi on trebao da ide u grad, da vidi o čemu se radi, da sazna nešto. Međutim, kao i svi mi, čak i ja, stvarno smo se navikli na navigaciju. Koristimo navigaciju iako poznajemo put, iako znamo gde je šta, koristimo navigaciju i bez navigacije teško da se možemo snaći. To se dešava i Ethan Hawke-u, glumcu koji je pokušao da ode u grad, nije pronašao put do grada, pokušavao je da se vrati, ne znam ni kako se vratio, ali se vratio. Sa sve nekim ceduljicama koji je vojni dron ispuštao po ulici, gde pišu neke stvari, nešto na arapskom. Nije mu bilo jasno. Kada je došao kući, počeli su da vode konverzaciju, da pričaju o tome šta, kako, gde, o čemu se radi. Arapi napadaju Ameriku. Rat počinje. Julia Roberts dobija ideju da bi trebala da se vrati u grad. I kroz grad da prođe kako bi otišla do svoje sestre, jer oni žive tamo negde i ne znam zašto, ali ona jednostavno misli da će to nekako pomoći. Pokušao da izađe iz grada, a ova scena mi se mnogo svidela, gde vidimo jedno stotinu automobila proizvodnje Tesla, kako su slupani, znači razbijeni, nikoga nema unutra i to su sve novi automobili koji su jednostavno izveženi iz fabrike, gde u jednom trenutku Julia Roberts shvata, dok oni stoje tako na putu, izašli su iz automobila da vide o čemu se radi, shvata da su ta kola došla direktno iz fabrike i da su verovatno još nekoliko njih na putu i da može da bude veoma loše po njih, pa bi trebali da se sklone, uđu u automobil i da se odvezu na sigurno mesto. Što i Julia Roberts radi u zadnjem trenutku kada počinju Teslini automobili da dolaze. Znači, moguće je Teslin auto da se hakuje i da se izveze iz fabrike. Za to treba biti đavolski dobar haker, ali je moguće. Vraćajući se nazad, shvataju da su svi putevi koji vode u grad zatvoreni. Ili ako gledamo na drugu stranu, svi putevi koji vode iz grada su zatvoreni i nemoguće je pobeći. Ono sledeće što se dešava jeste da, to je ono što me malo zbunilo. Znači, ne znamo da li se radi o prirodnom fenomenu ili se jednostavno radi o nekom ratu. Da li neko napada Ameriku ili se sve to dešava zbog solarne eksplozije ili te eksplozije sunca i te solarne energije koja je jako štetna za te naše
talase, satelite, jednostavno električnu komunikaciju, električne uređaje, šta god. I to je ta neka misterija. Ne znamo da li se radi o ratu ili je neka prirodna pojava. Šta je? Konačno se bolje upoznaju te dve porodice, znači Mahershala Ali i njegova ćerka, Ethan Hawke, Julia Roberts i njihova dvoje dece. Dok oni tako lutaju šumom, mislim na klince, ovo dvoje, devojčica i tinejdžer, dok oni lutaju šumom, dečaka nešto ugrize. Ubode ga neka buba. Međutim, to je ono što sam ja rekao, ne znamo da li je to prirodna neka nepogoda ili šta već. Životinje počinju da jednostavno dolaze sa juga na sever. Flamingosi sleću u New York, zatim tu imamo te neke bube koje ne postoje tu, postoje negde tamo u Africi ili šta ti ja znam. Zatim jeleni se jako čudno ponašaju, to ćete vidjeti u nekoliko scena. Preporučujem da gledate ovaj film, znači jako brutalna stvar. Ili ako ste ga već odgledali, odgledajte ga ponovo. U svakom slučaju sve to izgleda jako dobro, mnogo dobro urađeno. Ljudi, jednostavno počne neka misao da vam se mota po glavi i shvatate da je u stvari sve to moguće. I šta bi sve ljudi uradili kada bi mi ostali bez interneta ili jednostavno bez mreže na našim telefonima gde ne možete da čujete vašu majku, oca, brata, sestru tamo negde na drugom kraju sveta i da pitate da li su okej, da li su uopšte živi, o čemu se radi, šta ćemo sada da radimo. Tu naravno u filmu nailazimo na Kevin Bacona konačno, gde Mahershala Ali dolazi zajedno sa Ethan Hawkeom da pita da li on ima neki lek da da tom dečaku kojem počinju da otpadaju zubi iz čista mira, izgleda jako strašno, znači uopšte mu nije dobro, zbog uboda te bube, što je jako čudno, jel? Mislim, koja buba radi tako nešto. Tu scenu i tu priču i konverzaciju gde se otkrivaju neke stvari sa Kevin Baconom, gde on kaže da na drugoj strani Amerike, u Los Angelesu gde beše ili šta je već on rekao koji grad, su isti ti papirići padali iz aviona, ali sve je pisalo na koreanskom. E sad, da li su Koreanci, da li su Arapi ili su se možda svi njihovi neprijatelji skupili i udružili kako bi pobedili Ameriku, to jest sravnili je sa zemljom, to ne znamo. Ali opet s druge strane pokazuju nam neke snimke gde to ima veze sa našom planetom, sa suncem. Zatim dolazimo jednostavno do te neke situacije gde mala nestaje i svi traže tu devojčicu koja kroz ceo film želi da odgleda samo poslednju epizodu Prijatelja. Zašto? Zato što je čini srećnom. Međutim, rečeno je od strane Kevin Bacona da dok je on držao pušku, jel tako, nije hteo da im da lek na početku za klinca, posle im kaže, preporučujem da se lepo pokupite i da odete, oni imaju podzemni bunker, verovatno nisu u kući, iskoristite to, idite u bunker, jer će da bude još gore. I ono što je zanimljivo, mala je nestala i dok je oni traže, jednostavno scena se prebacuje kako mala ruče u toj nekoj kući, upravo tih ljudi koji imaju bunker i gde ona sasvim slučajno silazi u bunker, pronalazi ga i pušta poslednju epizodu Prijatelja koju je našla na kaseti i pušta preko video rekordera, jer ti ljudi koji su napravili bunker su bili jako spremni za ono što tek dolazi. Oni su znali da će nešto da se desi i tu se završava film. Ne znamo da li su se izvukli, da li su ostali živi, o čemu se radi i šta se radi. Ostavljaju nas jednostavno u neznanju, što se meni jako sviđa i želim ponovo da odgledam film. I 5 od 5, 5 zvezdica od 5 ponuđenih, znači ljudi, jako sam oduševljen. I ono što mi se isto dopalo jeste da učite kako napasti neku zemlju. Šta možete da očekujete ako danas sutra, to smo mi već na Balkanu i videli mnogo puta kako to izgleda kada izbije rat. E pa ovo je neki kao malo napredniji oblik ratovanja gde pogasiš svu komunikaciju, zatvoriš sve izlaze i ulaze u grad, iz većih gradova mislim, počneš da puštaš jake zvukove koji se igraju sa umom i mogu da te učine bolesnim
I samim tim, kad sve to odradiš, onda prepustiš samo da se ljudi sami počnu ubijati i rat se vodi sam od sebe. Ja stvarno nisam znao da je to moguće, ali eto, svašta postoji na ovom svetu. Preporučujem vam da pogledate film Leave the World Behind, Ostaviti svet iza sebe, Julia Roberts, Ethan Hawke, Mahershala Ali, Kevin Bacon, postava, wow, film, znači ima da vas drži ovako, znači na ivici stolici, jao, šta će da bude sada, o čemu se radi, kako to, jel moguće. Mnogo sam oduševljen, tako da bacite subscribe, bacite like, odjevna špica i idemo.